Nekad čovek bira samoću, ne želeći da opterećuje sobom druge. Zna svoju bol, koju čuva za sebe, a sreću deli lepe trenutke. U intimi sa nekim to nije moguće. Sva stanja su tu, i ona dobra, i ona manje dobra. A šta ako ih se stidi? Ili je i suviše pristojan da zamara tog nekog, zato se povlači, niti obećava bilo šta. Lepo je videti zaljubljenog čoveka, ali iskusan čovek zna šta dolazi posle. Zato često i zaljubljenost drži u tajnosti, a i kada voli, voli platonski, ne tražeći puno. Siguran u sebe, ali nesiguran u sebe sa drugim. Ljudi koji suviše intenzivno žive sa sobom, teško puštaju u svoj svet. Iako deluje otvoreno, dostupno, za nešto dublje sa njima, pravo čudo treba da se desi. Znaju sebe, svoje stanja, a i reakcije drugih. Zato ne bi da se muče, izvinjavaju, povlače i večito izlaze poraženi iz veza. Ljubav daju i dobijaju na druge načine. Negde duboko u sebi bi da vole, ali cena je često previsoka. Kada se sve ono vredno pretvori u najgori košmar, boli i u samoći, ali bar ne mora da se skriva, objašnjava. Drugi, iako se čini da shvata, razume, kasnije se ispostavi da ne razume, napravi haos, nemir i nastavlja dalje kao da ništa nije ni bilo. Ni ne znajući koliko tom nekom treba da se vrati u normalu. Zato je sam, ne zato što ne može da nađe nikoga, nego zato što teško nalazi sebe sa drugim, na duže staze, na dan, dva je lako.